Dobar dan. Pa da, ipak na kadar je, ti si htela, ali nikome rečeno nego kome suđeno. I ja kad vidim Katarinu, ja odmah moram da zauzmem taj mladalački stav. Sedem na stepenice, nekako malo se postavim, to ono James Deanovski. Mada je to iz mog vremena ni isto. Kaže James Bondovski, da te razumemo. Izvolite. Važno je zvati se James. E, da vam kažem dobar dan, dobrodošli, uključite se u razgovor. Mi smo toliko srećni što si danas ponovo sa nama. Hvala što ste bio praznik prošli put. Maj, si luda, dođi sutra. Hoću. Pa ja sam rekla, prošli put smo imali baš lijepo druženje i sve tako da... I jel treba, toliko te čekamo? Pa... Čekaj, ajde reci. Izvinjavam se, stvarno. Ne, sad ćeš ti to da ispeglaš, mikrofon je tu. Došla si i toliko si lepa i onda si rekla, ok, leto je bilo. Kako je bilo leto, kažeš? Najjače na svijet, bukvalno. Bogovsko. Ovo ljeto nisam uopšte očekivala da će biti ovako. Gde si bila? Bila sam Nadi Bojani. I bilo bi mnogo dobro. Koliko dugo si bila? Da sam uživala. Bila sam sankcionirana tamo sva tri mjeseca, ali radila sam konstantno, tako da sam putovala po cijeloj Crnoj Gori. Ti kažem, sve vrijeme dok pričaš, ja imam komentare, ali sve na njoj, bilo je loše, bilo tri mjeseca Nadi Bojani. Daj meni tri mjeseca Nadi Bojani. Pa pogledaj. I meni je bilo na svijet najlepše. To je to, ali sve kako treba da... U čemu je fora sa Adom Bojanom? Postala je nevjerovatno popularna, Instagram je ove godine gore, ali nekako svi koji su htjeli da budu baš jako cool, čini mi se da su otišli tamo. Je li izgubila taj svoj šmek ili ne? Pa nije, ali ima momenta gdje je baš velika gužva, ali ja tamo dolazim od 16. godine i kampujem tamo od 16. godine. Ove godine sam par puta kampovala, bila sam obično na kućicama, ali nekako Ada sama po sebi je nevjerovatno mjesto. Jer ispod običnog pjeska je pjesak od vulkana, crni pjesak, ima baš posebnu neku energiju i na frekvenciji je cijela površina. Tako da nekako tamo si uvijek srećan. Ja se nikad tamo nisam iznervirala u životu. A radila sam cijelo ljeto, imala sam obaveza, ali nikad se nisam iznervirala. Radila si preko dana, tokom noći? Kako si radila? Tokom noći. Radila sam svirke tokom noći, a preko dana sam bila na plaži. Pa dobro, to je potpuno i okej. Prelijepo mi je bilo, baš sam uživala. Čekaj. Jela sam samo ribe, sira i paradajza. Nije to samo zbog hrane, vulkanskog kamenja, sunca i vode, ali nećemo da pitamo, ne ulazim uopšte. To je ipak neka druga frekvencija. Da. Aj sad ovako, zašto danas sve nekako u komunikaciji? Bili su nam Jelena i Tatjana i krenula je serija Pevačica. Aha. A Boško je rekao koliko se sve nekako spoji, zapravo... Serija, da, folk. Da. I tu si bila tu. Boris Isaković dobio je nagradu na Sarajevo Film Festu. Ja sam inače doktor digresije, pa sad, ako neko stigne, to je to. Kažem, tamo smo te prvi put vidjeli i to jeste prva autentična serija o pevačkom zanatu jednoj mladoj osobi koja kreće u svete strade. I koja i dalje nema veze sa time što igra. Tako je. Tako, mislim, totalno različito sve. Ali genijalna je bila serija i Boris. Boris je toliko divan bio. Jesi ga gledala u porodici? Jesam. Gledala sam nešto kratko, nisam završila zato što sam imala obaveze, ali planiram da završim to. Ali Jasna i on, obožavam ih mnogo. Zato si nam danas za emisiju spremila jedan tipični narodnjak i dvojku. Šalim se. Baš iz folka. Iz folka jeste. Jeste? Da. Ne, ajmo prvo... Šta slušamo? Ajmo prvo jedno što je u skladu sa njenim godinama i ono što ona voli. Idem ja u skladu... Prvo moju pjesmu. Prvo tvoju. U skladu sa svojim godinama sešću pored Boška. Uživajte. Ajmo. Mnogo ste lijepi i slatki. Da, u belom, doktorka. Sve cipelice. Ja sam bio na nekom vulkanskom kamenju, isto fantastično, vibracija. Ljubav i nikom nije jasno zašto je anđeo sišao u pakao i zašto za njim niko nije plakao. Rodila se ljubav i čudno čeka sebi mrak, čekanje i suptilni pogled i želja da se vidi šta će da se dogodi. Prospi i buci, totalno me zvuci, promeni posljedinu, ovo nije za daljinu. I buci tebe lože moji zvuci, promeni traku, uživaj u mraku. Patologija, tvoja luda patologija, svidela se rajom.
Michel, Michelangelo. Michel, Michel, Michelangelo. Promeni posteljinu, ovo nije za daljinu, ne. Prospi i vuci tebe, lože moji zvuci. Promeni traku, uživaj u mraku. Patologija, tvoja lulja patologija. Svidela zera i umor. Anatomija, tvoja jaka anatomija. Koda je izvajao. Mike, Mike, Michelangelo. Mike, Mike, Michelangelo. Sad, meni je uvek najteže da posle ovako nekog pevanja treba nešto ja i da kažem. Ja je zaljubljeno gledam. Moram da ti kažem da evo gledam ove naše, našu deo porodice ovde. Kad sviraju s tobom i kad sviraju sa Jelenom, ali dobro sviraju svaki dan sa Jelenom, a sa tobom ovako sporadično, nekako su potpuno opušteni i uživaju. Da, jeste gledali osmeh? Muzici, tebi to tako lako. Tako lako radiš, tako lako pevaš, tako lako izlaze ti tonovi da stvarno svaka ti čast. Očekujemo te, ali ono što očekujemo tebe, ovo je bio Michelangelo, očekujemo tebe stvarno da nekako se to ispečatira i overi od strane širokog auditorijama, da stvarno dođeš s jednim albumom i da kažeš evo, to tako izgleda kad ja to stvarno radim. Pa u planu je za sljedeću godinu. Tako da već se snima, imam nekoliko različitih demoa, tako da bit će, sad će biti isto jedan duet. Ajde sad da otkrijem kako sam već krenula sa SciCMC. Bravo! Pjesma se zove Eva i bit će... Daj, baci neki stik. Mnogo seksi. Baci nešto. Iđe mnogo dobro. Baš sam uzbuđena zbog te pjesme, tako da... Kad izlazi? Pa u oktobru radimo sad spot i onda sredina oktobra, krajem oktobra izlazim. Okej, obi ste ovdje. Da, kad je sretniš, čestite joj sad ovo što se venčala i s publikom. Hoće. Genijalno je bilo. Hoće, mnogo je cool. Ja da čekam baš da je vidim. Tako da radit ćemo, bit će cool pjesama, februar i mart planiram album. Tako da baš sam excited. Družit ćemo se. Ajde pevamo dalje pa odmah pričamo. Hoćemo ciganku. Pa šta, nego šta sad? Ajde da malo raširimo. Ciganka sam mala, oči moje gore, igram, pevam, plešem. Ostao bi momak.
Deta, ide da ljubite majka. Vidi, ja sam mislila da jedna od onih pesama koje su mi preko glave, kao presluš, i sad, kad me neko pita koja ti je omiljena pesma, je ova, ali ovako, u tvojom izlazu. Ja, hvala ti puno. Ja ne znam, jesmo neko li je ova pjesma. Koja mi je omiljena pesma, ja kažem Katarina Bogićević. I Jelena Đurić. Ovo je... Jesi uživala, ti je bila lijepa. Jesi luda, vidiš, te zaljubljeno gledam sve vreme, tako da, to je to. Kad si zaljubljena, kad je li imaš to? Da osvajaš glasom. Imam, glow. Jel da? Pa imam, generalno se jako dobro osjećam kad sam zaljubljena, tako da nekako sve ide poslije toga. Sve lako ide. Pa da, i... Kako je to, jel, izvini, ja nisam dugo to, pa pitam. Još uvijek onako kao pre 20 godine, isto je, to je isto dobro. Evo, moram da ti pitam nešto za Boškovu temu. S jedne strane, u prošloj sezoni bila si tu i bila nam Jelena Gavrilović i evo, sad je trebalo da se ponovo desi 17. i nekako je odloženo taj Broadway u Beogradu. Da. Trebalo je, mislim, sad smo, ja sam došla baš zbog toga ranije sade Bojane, radim probe i bilo je jako interesantno, cijela ekipa, baš smo se ono kao spojili si napokon. Ekipa je? I Jelena Gavrilović, Marko Marković, Dragoljub Bajić, Ivana Peters i ja. I mnogo nam je dobro bilo, pogotovo sad na preskonferenciji kad je bilo, baš smo lijepo nekako pričali, nekako smo si podijelili utiske sa mora, sa ljeta i nekako koji smo stvarno bili spremni da radimo i svi smo se nekako radovali i bukvalno evo sad 5 dana pred premijeru. Ali dobro. E, ajde sad mi pomozi, sad će Boško da me gađe nečim. Neću što? Šalim se. Najzahtevnija tebi Madonina solo numer. Sam ja dobro pročitala. Aha, misliš koju izvodimo ovamo? Pa express yourself, ali nije mi... Znači loša interpretacija u štampanim medijima, nisam dobro razumila. Najzahtjevnija. Ne možda bude. Ne. To mi je bilo vrlo čudno. To je jako lijepa jedna pjesma, jako volim i dobar je nastup. I to će biti baš moja solo numera, imaću i plesača. Ne imaju koreografije sve. Da, imaću ja i plesač koji ulazi na pola pjesme. Pa to je iz onog spota, ako je to stvarno ta rekapitulacija. Biće savršeno. Jeste oslanjate na spot, na sve? Pa... Tu i tamo, ali jeste ta tema. Imaću svog groba, da. Wow. Kako se iskusno nasmeja oko gleda, samo čujem Mirko. Da ti kažem nešto. Svaki put kad si ovde, nama je privilegij da se družimo sa tobom. Ali stvarno sad nije kompliment. Dolaze mnogi razni mladi ljudi i nekako se pored tebe osjećamo specijalno, nekako si drugačija, kao neka stara duša u mladom telu sa vanserijskim talentima. Vanserijskim talentima i uvijek nam je lepo. Hvala vam puno. Ja se osjećam kao da sam kod kuće, bukvalo kao da sam došla na kafu kod vas. Kod roditelja. Ima što se jede možda. Te ti kažem, verovatno sad i gledalci misle šta je ovima kao da su kod kuće. Bukvalo, stvarno se tako svaki put osjećam s vama, nekako mi je. Baš se radovala, čim su me zvali, ja sam rekao kao da, naravno, kao da dolazim kod vas. Ništa, dojde. Znači, oktober, Sci City, nećeš baciš neki stih? Ne mogu još uvijek. Ne mogu još uvijek. Dobre, dobro. Još uvijek je rano, ali... Koji ti je omiljeni, inače, njena pesma? Ja kao ću kažem stih, ali ne idem. Ne smijem. Ne smiješ u ist. Ne smijem. Da, dobro, isto. Okej. Pa ono hodanje. Ne smijem. Ali gazim. Na kostrešen. Ali gazim, da. Dobro, znači dogovorili smo se za oktobar, dogovorili smo se za dolazak sa njom. Je li imate ideju kada će se desiti ovi Broadway u Beogradu? Pa trebalo bi u oktobru, isto. Isto? Da, trebalo bi malo da sačekamo sad ovo samo da prođe sve.
Tako da računam iskreno neki početak oktobra, bilo bi sjajno. Nama to super odgovara. Ima Čola onu pesmu Oktobar je počinje sezona kiša. Ima Kari onu pesmu Kad dođe oktobar. E, a kad dođe oktobar i novembar, ovdje je sezona Škorpija, tako da evo je tu smo svi. Elena, okej. Ima ona pesma o oktombru, ali ne znam kako idu reći.